Da li je ozimi, jednostavno to je stvar vašeg izbora, to je stvar onoga što vi hoćete da imate na svojim parcelama. Ali uglavnom bude pitanje zašto ta nesečna podela između stočnog i pivskog ječma. U čemu je u stvari poenta? Pa puno stvarno poziv imam da li mogu da dajem pivski ječam stoci. Ja ću samo da naglasim ovu stvar. Svi ječmovi su stočni ječmovi, na prvom mestu. Jednostavno pivarci ne vole proteina preko 10,5%. I zbog toga su takozvani pivski ječmovi. Znači, nigde ne postoji zvanična podela na pivske i na krmne, samo je stvar u sadržaju proteina. Sve pivare u Srbiji imaju svoje ječmove. Da li su to nemački, da li su francuski, da li su austrijski, nije bitno. Znači, više se srpski ječmovi uopšte ne seju za pivarsku industriju. I to je nešto što nije ni vaša, ni naša stvar, to su neke druge stvari, vlasnici pivara mogu da rade šta hoće, ali u svakom slučaju, znači, za vas je najbitnije da bilo koji da se opredelite dva tipa, da kažem, tipa ječma. Da li je kao neko sve 313, taj tip kao što je Nonius, ili tip 525 kao što su ovi Voredi ili Višeredi, ali ovaj tip klasa, u svakom slučaju, znate, što se tiče ozimih ječmova, nema neke velike razlike u prinosu da li se radi o Višeredi ili Voredim ječmovima. Nema velike razlike u prinosu. Znači, svako ima nešto što voli, svako što zašto krmi, jer imaju više proteina nego što imaju pivski ječmovi. Proteini su naravno najbitnija stvar, ne samo stoki. Cerovac, tamo neko 11 tona. Znači, vita me je zvao kod vašeg komšije jednog, jer je njiva skroz uvučena, ne bi nikad ni našla, da mi se nikad pobija. Znači, može jako dobro da rodi. I preko 10 tona, znači, apsolutno jedna odlična biljna vrsta. Zašto kažem biljna vrsta? Jer to je jedino žito, mislim na crna žita, koje ne može da se nađe divlje u prirodi. Imati divlje ječmove i opkovi, pšenice, sve osim stikale. Stikale je biljna vrsta koju je stvorio čovek, namerno, i to upuštanjima raži guru pšenice. Zašto pričam? Vizualno liči više na raž nego na guru pšenice, ali nije samo što liči, jednostavno ima veću toleranciju za niske temperature, jako dobro se bokori, tolerantnost na bolesti na štetočine. To je od raži, a kvalitet od guru pšenicu makaronu. Ima 17%, to još nije ni bitno, ima više lizina, aminokiselina u sebi nego pšenica. U našem katalogu piše ispod sorte Odisej odlična hlebna sorta. Znači, nemojte da vas zbuni. Ja jako volim da raspravljam sa pekarima, jednostavno mislim, ako imate uslova, da je mnogo bolja kombinacija da kod kuće pravite ražani hleb, odnosno hlebovske stikale, nego da kupujete prodavu. Mi smo se igrali sa raznoraznim odnosima, onaj ko zna šta ražani hleb zna da je to tiho, da to nije hleb. I ustanovili smo da je najbolji odnos pola-pola, znači pola pšenično brašno, pola brašno tritikale, još ako nije ljušteno, znači od cijelog zrna pšenice, mogu da vam kažem da to je nešto najzdravije što možete da pođete kod svoje kuće. Znači, slobodno, bez ikakvih uslučavanja, jeste to za stoko, ali vi to mi ništa bolje nego stoko. Znači, jako zdrav i ono što je najbitnije, jako dugo drži vlagu. To je samo tritikale. I nije obično da kažemo da je to i za vredni i za manje vredne seljake. Zašto? Koliko vi njemu, toliko o vam. Znači, rodit će i ako uopšte na njega ne obraćate pažnju. Ali može da vam da mnogo više ako mu se malo posveti. Ono što puno rade po Vojvodini, ne zbog toga što je nešto, ja sam Kragujevčanka, ja ne dam im za pravo da su i bolji, i pametniji, i vredniji od nas, znači ne dam im za pravo. Ali, jednostavno vole više da eksperimentišu. Postaju gusto. To gusto znači 350-400 kila. To je pregusto, da se razumemo. I onda jednostavno puste stoku u jesen. Stoka to lepo popase, ima znači zelenu masu i lepo ga proredi za proleće. Zašto? Jednostavno tritikale se jako dobro bokori. Ne gledajte ovo. Jako dobro bokori i zašto kažemo tolerancije na korove? Jednostavno sklop je takav da korove guši. Izuzetno dobra, praktična biljka, kažem, i za brašno, a da ne govorim da je greh davati pšenicu, jer zbog toga što je greh zbog pšenice, nego je hranljiviji od pšenice i za stoku na kojoj kraju za njih. Znači, bukvalno sve sorte
koje se priznaju. Nama je priznato pre 2 meseca 18 novih sorti. Sve sorte koje se uvoze, koje dolaze na srpsko tržište, i Japač i Balaton i sve ostale, sad stiže i Sinđenta na jeseni, da ne pominjem sve, nisu ni bitne, nisu više ni bitne, sve se upoređuju sa pobedom. Ono što je najvažnije za nju da smo jedina sorta do danas koja je tako održala, jer je kao prva imala u sebi i prinos i kvalitet. Znači, dve stvari koje su jako bitne. Znači, i prinos i kvalitet. Na teritoriji Srbije je sorta Gora. Mi smo od tih nekih, ne od tih 18 godina, probrali dve. To su Gora i Gordana. Znači, njih smo sad ubacili ove godine i vidim kako će se ponašati. I kao što vidite, po boji, znači najbitnija stvar da možda poredimo s ovim sa drugim, znači šta ide, isto kao što kukuruz idu sa te nove sorte, ovih hibridnih stvari koji imaju tu zelenu masu u kraju. To se sigurno vidi, znači 60-30 i ostali hibridi. Tako je, pogledajte boju. Znači, ide se na to da se stvaraju sorte koje će maksimalno da nalivaju zrno. Zastavičar jeste oštećen, ali čini mi se manje nego što je to slučaj kod Kopi. Ko je autor Zoka, ako nije taj? Autor je Srba Denić. Ko bi bio autor? Srba Denić, koji da je pobjeda prevaziđena naša na neki dan. Gordana je ovoga Novice Mladenova. To je Gordana. Gore Gordana. Ako zaživi, bit će izbačene, pa će biti neke nove na njihovom mestu. Ali pobjeda je uvek tu jednostavno da se poredi apsolutno sve sa pobedom, ono što je najbitnije. Znači, neću puno govoriti o njima, jer ono što piše i ovo ovde nema već sa životom. Znači, znaćemo, evo, Gora će da nam to javi kad bude sve stavio na vagu, znači vaga je ono što je najvažnije. Nema, već da se ne treba. Sadrži proteina. Znači, 40S, Apač, to su sve sorte koje imaju loš kvalitet, ali probe. Znači da ga izmiksimo sa certifikatom, tako? Ne, sa pobedom. Sa pobedom. To rade pekari. Da vam kažem, pekari otkupljuju na masu, ali zato seju pobedu. Seju Efidu, seju Zvezdanu sorte koje su poboljšivači. Poboljšivači znači preko 13,5% proteina u sebi. Ove nema više od 9-10. I dodaju bukvalno, da kažu, posole, malo ono brašno koje imaju kod sebe da poboljšaju kvalitet hleba. Znači, moramo da vodimo računa i o tome, prinos, sad se plaća samo ko donese, što više donese. Evo i zadnjih 5 dana sam ovako po 6, koliko nije mi bitno, po danima polja, i to vi ste pomenuli, ko je pomenuo energiju, odlično je to. Nema veze energije. Energija je druga stvar koja je jako bitna prilikom klijanja, nicanja. Nemojmo da mešamo kvalitet i hektolitar. Znači, nema veze jedno s drugim. Jednostavno znam jer